Gospodin Šeler, ja ću pokušati da budem smiren i da razgovaramo, jer je život veoma često surov, ali ćemo početi od onoga što se događalo ovde na terenu u 90 minuta. Pa eto, da budem onako vrlo kratak što se tiče utakmice, znao sam da će biti teška, protivnik koji je probuđen, mi posle dva poraza i znate, uvuče se jedna nedoumica u igrače, iako smo mi, videli ste i sami, bili ste na treningu, radili smo jednu dobru pripremu, bili smo u detaljima, znali smo da nas čeka jedna teška utakmica, često preskakanje igre od strane protivnika i vrlo kvalitetni napadači koji su pokazali svoj kvalitet i na ovoj utakmici. Međutim, Dika Mijalković, evo u prvim minutima od kad sam ja ovde šef, jako, jako kvalitetna utakmica i drago mi je to zbog njega, ako trebam da izvojim nekog. On je poslednji igrač u rotaciji koji kod mene evo, dobija, čuli ste već na moje poslednje utakmici, šansu. Vrlo važna pobjeda za ekipu. Kao što sam rekao, 50% osvojenih bodova mogućih u ovih pet kola i ekipa koja je po meni vrlo dobro selektirana shodno mogućnostima kluba, finansijskim, drugačiji profili igrača, ali i dalje isti zahtev, isti način treniranja, ista komunikacija, ista energija. Moje viđenje ove ekipe je da ona ima takav mentalitet da nastupa u ciklusima, pobjeda i malo slabijih predstava, ko to uspe da razume, imaće uspeha s ovom ekipom, ko bude želeo to neprirodno da menja, imaće mnogo problema. Pokušao sam da budem smiren i pametan. Ja sam sve ovo vreme dok živim i radim s Radničkim i oko Radničkog pokušavao da ljude upoznam. Ljude koji dolaze sa strane. Znao sam većinu trenera, fudbalera. Ulazio u njihovu dušu, bio sa njima dobar prijatelj. I ono što moram da kažem javno, to je da sam u vama video jednog divnog, časnog, poštenog čoveka, čista lica, čista obraza, čistog pogleda. I bilo mi je drago. I profesionalno i privatno kao čovjek da sa vama sarađujem. Tako da, pre utakmice sam čuo, mi smo u sredu razgovarali, niste mi ništa rekli. Jer nisam želeo da remetim ambijent u pripremi ekipe i saopštio sam ljudima iz rukovodstva svoju odluku kako dolikuje i čekao sam da se završi utakmica i duboko sam bio uveren da ćemo pobediti, da se rastanemo onako u pozitivnoj emociji, što kaže. Bez nekih teških osjećanja, jer da budemo skroz pošteni, ovo je sastavni deo mog posla i ja nastavljam dalje, idem da se odmorim malo uz porodicu i verujem da ta pauza neće biti duga i da ću potražiti i naći novi izazov. Kada sam zvao kolegu, to sam rekao na početku, u gradu i klubu gde ste bili ranije, da, on mi je rekao divan čovjek. Kada me sledeći neko bude zvao, hoće to isto reći. Gledao sam tokom utakmice koliko ste sebe dali i nervirali se da bi se dobio meč, mada ste znali da ćete posle utakmice ili sutra otputovati odavde. Pa dobro, ja sam i tako vaspitan i tako pristupam svojim obavezama i ja svoju energiju tražim iz poštovanja. Kada izostane, ja je nađem sam u sebi i odradim svoj posao do kraja. Mislim da je tako ispravno i da je ova grupa momaka zaista zaslužila da do posljednjeg momenta še bude uz njih i da im da tu podršku i kada im nije lako i kada ne idu stvari kako treba na terenu. I da budem skroz pošten, ova ekipa je sposobna da odigra i još kvalitetnije i još tečnije kada se nađe u boljem ambijentu. Sada je bila malo ugrožena ovim posljednjim rezultatima i odatle ta ukočenost u igri. Ne znam šta bi vam još rekao, osim evo želim vama da se zahvalim lično na tom odnosu. Vi ste prva osoba iz Pirota koja me kontaktirala, sećite se preko, da. Video kola. Da. Zaista i kada nije bilo razloga, vi ste želeli da budete afirmativni prema meni i prema ekipi i kada se izgubi utakmica i kada nikad ne spavam posle izgubljene utakmice, to vam nisam rekao, ne dolazi mi san. I kad pročitam vaš tekst, to bude mali onako zračak nade i nešto pozitivno i zaista hvala vam na tome.
hvala vam na ovom iskrenom odnosu. U meni imate prijatelja, kad god ste u Beogradu pozovite i vidjet ćemo se i ispričat ćemo se. Nadam se da će Radnički da nastavi dobro i da će imati uspešnu sezonu. Znam koliko vam svima znači ovaj klub, koliko ste u emociji prema njemu i znam da hoćete prave stvari. Ja sam zaista koliko sam od sebe mogao u ovih godinu dana dao i mislim da nije bilo to tako loše. Ja smo zajedno upoznavali život i sa nekih drugih strana, tako da smo se malo šire upoznali. E sad ću vam kazati, lično ne volim rastanke. Rekli ste malo pre, ja sam prisluškivao kada ste kolegama govorili i taj rastanak, pretpostavljeno da nije bilo lako tamo u slačionici. Evo, sad ćemo se videti na piću, pa verujem da može da pređe u nešto malo veselije. Da, dobro. Pomenuli ste, zahvalili ste se mnogima, ja ću vam omogućiti, neko prati njih, neko prati naš portal. Vi ste ovde primljeni dobro, imali, verujem, mogućnost da sarađujete, posle duže pauze vodili ekipu na pripreme van Pirota, nasledili ste Marka koji, kao i vi, bio dobar čovek, tako da... Ajde, neću da razmišljam o ljudima koji budu došli, ali sa vama se jedna dobra priča završava. Dobro, i verujem da će se nastaviti dobro i želim da verujem da će sve biti pozitivno. Želim najviše da verujem i zbog vas, ljudi oko kluba koji toliko volite klub i prvenstveno zbog momaka koji zaslužuju jedan dobar tretman. Eto. Upravo tako. Dobro, mnogo vam hvala. Evo ruke. Nećemo se, pozdravljamo, vidjet ćemo se. Vidjet ćemo se, ja sam još nekoliko dana tu dok ne završim tehničke stvari i nadam se da ćemo popiti kafu i na miru. Hoćemo. Bez ovoga, konačno. Sve najbolje vam želim. Pozdravite porodicu. Hvala vam.